30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, a vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja gošća je rođena u Beogradu, prvakinja je pozorište na Terazijama, igrala je preko 70 predstava i ostvarila mnoge uloge na televiziji. Dobitnica je mnogih glumačkih nagrada, a prošle godine je dobila na Nušićevim danima nagradu za životno delo. Možete je gledati ovih dana u seriji Selo gori, a baba se češlja. Ona će vam reći nešto više o tome. Gošća 30 minuta, Ljiljana Stjepanović. Dobroveče, dobrodošli na Art televiziju. Dobroveče. Evo ovako, ja volim obično da krenem onako što je najaktuelnije, što je vezano za mog gosta. Naravno, uvek kad se spomene vaše ime, odmah je asocijacija na seriju koja je itekako popularna i evo je 4. sezona na Radio televiziji Srbije, Selo gori, a baba se češlja. I kako vam izgleda ovaj serijal novi? Pa, čini mi se sve bolje i bolje. Radoš je, što se njegove mašte tiče, apsolutno nepresušan. Vrlo mudro to vodi i zato i drži publiku vezanom za tu seriju. I zaista velika sreća i privilegija igrati u jednoj tako uspešnoj seriji, u jednoj tako kreativnoj atmosferi sa velikom plejadom talentovanih ljudi. Uvek vas pitaju kad govorite o toj seriji, otkud, prosto imali smo prilike da gledamo razne serije koje su se ticale sela i obrađivale tu neku temu, ali uvek vas pitaju kako je ta serija toliko popularna i ona se toliko dugo već radi, to je nekih 4. sezona i čemu je tajna? Šta je, mislim, kažu da ste onako udarili u neku srž ljudsku i govorite o nekim običnim ljudima i verovatno je zato serija popularna. Pa ima mnogo serija koje govore o običnim ljudima, pa nisu toliko uspešne i popularne. Mislim da je Radoš našao to tu, da kažem, zrno pravo. Vrlo je iskrena serija, topla. Ljudi se prepoznaju u njoj, vezuju se za sudbine junaka. Upravo zato što je Radoš pokušao da nas podsjeti, ne samo da nas vrati, nego i da nas podsjeti na neke tradicionalne vrednosti koje je naš narod već počeo pomalo da zaboravlja. A to su i gostoljublje, i vera, i ta porodica koja je i srž opstanka i postojanja. I mislim da se to ljudima zato i dopada. Ono što je interesantno vezano za novi serijal, odnosno 4. jeste da je tu nekih 40-ak novih likova i da razne stvari će tu da se dešavaju, a ono što ste mi rekli malo pre nego što smo ušli u studiju jeste da serija se i dalje snima u stvari, je li tako? Jeste. Snimamo do jula meseca. Svi smo još uvek vrlo entuzijasti kad je serija u pitanju. Mi bi i dalje to da snimamo, ali mislim da je Radoš odlučio da ovo bude poslednji serijal, odnosno poslednji deo serijala Selo gori, a baba se češlja. A šta je još divno, što je Radoš uspeo da uposli mnoge ljude i da pruži priliku mnogim mladim ljudima. Dakle, kroz naš serijal je prošlo preko 500 glumaca. Mnogim mladim ljudima je dao šansu sa divnim ulogama. Tu su se pojavili neki likovi, onako na iznenađenje i gledalaca i stručne publike, kao što su mali Nenad Dokanović, Ana Sakić, Marijana Ranđelović, pa i mali Bajić, koji se i pre toga pojavljivao u nekim filmovima, dakle sin Radošev koji igra našeg sina u seriji. Eto, prosto pružene šanse i mladim ljudima, odnosno Radoš im je pružio šansu sa izvanredno pisanim ulogama. A da ne kažem nama, već staroj gardi, ja sam recimo posebno polaskana što mi je Radoš prosto dao poverenje da igram ovu ulogu, jer to je spoj njegove majke i žene. Tu ulogu je tražio, inspiracija mu je bila u stvari u majci i u njegovoj supruzi. Tako da jeste bio izazov veliki za mene, zato što on to ide, što se mog lika tiče, ide u jednu dramsku liniju koja meni apsolutno odgovara, jer sam ja glumica koja radi tolike godine u pozorištu na Terazijama i bavim se komedijom i mjuziklom, te tako evo da
publika ima prilike da me vidi kao dramsku glumicu. Što je velika, čini mi se onako i stvar za vas, jer prosto uvek kad se spomene vaše ime, a to upravo što ste rekli, pozorište na Terazije vas negde vezuju to da igrate mjuzikle, da igrate vesele ili već žene koje su komične likove. Ovo je jedna uloga koja onako i tekako možemo da gledamo vaše glumačke sposobnosti. Ja se nadam da je tako, da sam uspela da je opravdam onako kako je Radoš to zamislio. Uživam dok radim tu ulogu, zaista uživam. Vrlo mi je bliska Radojka i nije čudo što mi se ljudi javljaju posle nekih emotivnih scena. To su pozivi, po 200 poziva imam sa komplimentiranjima i za mene je to kao 10 aplauza u pozorištu. Sjajno. Radoš Bajić je neko s kim se vi poznajete i s kojim ste radili i radite i dalje. I čini mi se vas dvoje onako prilično dobro funkcionišete zajedno. I to se vidi i na malom ekranu. Pa vidi se i da se volimo. I to je vrlo bitno. Inače, cela ekipa je vrlo bliska. I već ne samo zato što radimo već toliko dugo, 4. sezona, već i nekako mislim da je casting bio pravi, da je odabir glumaca onako po mentalitetu, po energiji vrlo blizak i zaista je atmosfera vrlo kreativna i bliska i te tako Radoš je meni inače drug sa klase, što se znamo 200 godina. Te tako sad mi je već prerasto ne samo u druga sa klase, nego i u brata. Tako. Ali kaže u jednom intervju, to sam čitao sinoć, Radoš Bajić kaže za vas najlepša živa glumica. Jeste pročitali to? Ja to nisam pročitala. Najlepša živa glumica. Najlepša ili ne? Najlepša. Ne mogu da verujem da je to. Ne, verovali ili ne. Radoš Bajić kaže za vas to. Dobro, on je to mislio, verovatno, misleći na moju možda dušu ili... Ne verujem da je napravio takav propust. Upravo je to rekao. Pa čini mi se ovo, to je lepo od kolege čuti. Pa jeste divno, pogotovo što smo mi ipak ljudi u izvesnim godinama, da nećemo spominjati kojim. Neću.